Pozdrav svima, evo nas još na Bombarder podcastu. U dole u uglu imate Instagram profil pa nas zapratite. Inače, moram to i da kažem pre nego što počnemo, da za logo i za animaciju su najzaslužniji Danijela Blagojević i Pavle Čelić. Moje ime je Milan Dudvarski, a današnji naš gost je Dagestanac, odnosno Denis Jurakić. Denise, čao. Ćao Milane, drago mi što sam došao i što si me pozvao. I nama je drago, veruj mi, ti si nam jedan od omiljenih ovako boraca. Prvo pitanje, naravno, sad je skoro bio završen FNC 5. Ti si tu pobedio i to si pobedio na kakav način. Svi su očekivali da ćeš da iskoristiš, pošto si vrhunski džudista, da iskoristiš svoju džudo veštinu, ali ti si ga zapravo nokautirao i uspavao čas posla. Međutim, tu je bila i posljedica, ruka ti je pukla. Jeste. Pa tako je i bio plan da idem da se pobijem sa njim, da idem bukvalno nije mi zabranio skroz da svih tri runde po pet minuta da ne revam uopšte, ali mi je rekao da bukvalno u 90% slučajeva da idem da se bijem. Da bude stojk. Da. I dobro, popravio sam stojku dosta. Pa kako mi se popravio, ono je bio udarac. Ide iz meseca u mesec, sve bolje i bolje. Da, Itko kaže da dosta radite na tome, da popravioš stojku sve više i više, jer to je jedan aspekt borbe koji otprilike ti je... Znaš kako me zavrti na fokusirima, ništa ne vidim, samo njega i... I gađaš. I gađamo, da. I ide. Ide dobro. Ide. A reci mi, ruka ti je pukla i koliko sam shvatio, malo pre smo o emisiji pričali, da ti nije pukla od tog udarca kada si ga nokautirao, nego od prethodnog udarca? Jeste, udarac pre toga, pre nokauta, isto sam ga na istu, zadnju, ali je čelom, krenuo je glavu napred i pogodio sam ga u čelo. Kako sam ga pogodio u čelo, tu mi je super sudar sile bio, odmah me je zabavio, pomislio sam odmah kako mu je tvrda glava, i tu, a video sam da se uzdrmao. Malo u desno i još jače sam upreletao kroz glavu. Da, i dva čekića dobre, da, to je prave priče. Kasnije sam vidio da drugi baš i nije bilo potrebe, ali to je brzo sve bilo, znaš kako. Prvi udarac je bio dok još on nije ni pao skroz dole. I drugi je bio, morao sam da ga potvrdim. Da. A kako ti je sad ruka? Znam da si imao si gips samo tri dana. Da, stavili su mi, pa rekao su mi prvo 6 nedelja, pa sam rekao nema šanse. Pa mi kaže bar 4 nedelje, rekao nema šanse. I bilo je 3 dana. 3 dana sam držao, odmah skinuo i dobro, već se popravila se, malo još modra tuda svuda. Ali dobro. A vidim da mažeš nešto neke na Instagramu postavljaš. Jeste, to stevine, tinkture neke za obnovu tkiva i aloe vera. Ubrzava oporavak i ishrana koju koristim i hiperbarična komora i sve da se oporavak taj ubrza. Mislim i ova povreda i druge povrede koje sam vukao. Ja sam pre ovog meča, šta što je bio u FNC 5, rekao Icku da moramo da napravimo neku pauzu od par nedelja, jer imam jedno 4-5 povreda koje vučem, zataškavam sve i krpim nešto. I tako da je sad ovo dobro došlo tamo malo. Da napraviš pauzu. Ali nedelju danas sam odmorio, ali juče sam već krenuo normalno. Bio si na treningu? Da. Pa kako radiš? Pa radili smo fokusere samo levu ruku. Samo levu ruku. I ujutro se budimo, ono upala mišića. A pazi, nedelju danas sam pauzirao, otišao odradio trening i ova leva strana upaljena. Da. Tako je pričao, Marko je bio ovde u prethodnoj emisiji i ovde je baš isto rekao otprilike da iako ima pokidano koleno i to sve, on je došao kao na trening i Icko vas je jednog i drugog, ajde, brate, kao vas ne vredi, ne možete da trenirate. Nekad ne pusti, nekad ne pusti, zavisi koji je, kakav je slučaj. Kakav je slučaj. Dobro, ti imao si nekoliko mečeva pre ovog FNC-a u 26. marta. Bio je judo šampionat, ili tako? Da, državno prvenstvo. Državno prvenstvo je bilo u Šumicama. Da, ja mislim da je to bilo 6. ili 12. marta. Aha. 6. ili 12. Znači, 10 dana, malte ne, pre ovog odlaska tamo. 2 nedelje. Bilo je na svake 2 nedelje. Prvo je bilo u Švedskoj, to sa Barkom. Možemo to, ajde, već kad smo kod toga, sa njim si imao meč i ono je bilo evidentno da on se koristi, drži se za onu žicu od oktagona i da ono stvarno nije bilo po propisima i sudije su mu dodelile tu pobedu. Svi su rekli, čak i beše organizatori da su bili protiv. Jeste, da, kao gradili se. Da. Pa i ja znam i tako se i osjećam i vide i drugi. Vidjet ćemo, poslali smo, kažem ti,
Šerdogu te žalbe, mada je pitanje sad šta će to s tim da se radi, jer sigurno im, jer ima 100 mečeva, mesečno dobijaju da, znaš, sad, da li će sad oni to da li pregledavaju, da li ne pregledavaju, a moraju da pregledaju, tako da ne znam ovaj. Tako da ćemo vidjeti šta će biti s tim. Aha. Bar nek bude taj no contest da stave, da. Pa i da bude mnogo srećan. Ne mora pobjeda. Jeste, pa dobro, da, ali u svakom slučaju ono, ti si njega kontrolisao. Ali sve je bilo, da, sve je bilo majstor. Jeste, jeste. Jedino što imao te kikove, što me šutno 7-8 puta. I uz mrežu tu nešto, tu, to sve nešto nisam ni osjetio. Bili čak i potiljak i to isto. Da. A i onda dolazi sad ovaj judo posle dve nedelje treći bio, tako, bilo državno prvenstvo judo, treći sam treći bio, si da. Bio. Imao sam 5 borbi, od kojih sam jednu izgubio od nekog dečka iz Niša, ovaj, gde sam bukvalno sam sebe bacio. Uhvatio sam, sad ti znaš ovaj, tu tehniku kosoto, da. Pa sam išao nura noge. I kako sam ja zakačio kosoto, on je u tom trenutku izvukao nogu, a ja povuku ura noge i ura nasa. Tako, sam sebe sam bacio. Da. Pa dobro, ali znaš šta, ti si stvarno ovaj, miljenik tamo publike. Bio sam na tom takmičenju sa sinom, pošto i on džudista i obožava džudu i ti si mu jedan od idola. I ovaj, nas dvojica smo sedeli baš. Kad si ti izlazio, radio si za to treće mesto, znači to je bio haos. Znači u publici kreću ljudi da viču, da viču, znači ono Denisio, dobre. Wow, znaš, mada i ti praviš ovo, ono, imaš one kretnje, znaš. Zezam se malo ja. Da. Ali dobra je atmosfera uvek na takmičenjima judo, tu publika, adrenalin i sve. Film, držimo se lepo, da. Da, odlična je, odlična je priča to. A već kad smo, eto, kod judoa, ti si iz Kikinde. Jeste, rodom, tamo si živeo, odrastao si. Do 18. godine, da. Reci, kad si počeo si se nekim sportom, bar je bavio pre, jer kad si počeo judo? Pa prvo sam trenirao fudbal, kad sam imao 7 godina, sam se upisao na fudbal. 7 i 8 godina kad sam imao fudbal i jednog dana neki ker lutalica sa mnom tu, ja ga pomazio usput do treninga. Ja na treningu, on za mnom na teren. Ko je doveo kjeru, ja dignem dva prsta, idi s kjerom i da se više nikad nisi pojavio. I ja se stvarno više ne pojavim. I ovaj, posle, šta znam, pola godine, godinu dana, drugar iz razreda, Bože Lezović, i bio mi kasnije cimer u Beogradu, kad smo se, pošto smo zajedno sve, i dan danas smo brutalno dobri. I, ovaj, i on me pitao, hoćeš na judo, mi se tu rvamo na hodniku, nešto, on me baci dole na pločicu, ja udario u pločicu, pukla pločica, bila naš cirkus pravili kao ti si dole, aj sam, aj sam. I ja krenuo s njim na judo, to je bilo treći razred, prvo polugodište, tako nešto. I, ovaj, i tad je krenuo, od prvog treninga. To je bilo to? Da, jest. Da, ljubav. Posle 3-4 meseca prvo takmičenje, odmah bronza bila, drugo takmičenje srebro, pa sam imao zlato, zlato, zlato i onda je krenulo da se miksuje. Aha. Ne, kako pamtim da je to. I dokle si, kad prelaziš u Beograd, kako to ide? Pa, kad sam upisio fakultet. Aha, ovaj, fakultet, koji si upisao? Upisao filozofiju. Filozofiju si upisao? Filozofiju, da, upao na budžet. Na budžet si upao. Jeste, kako, da. Si, kako je došlo do toga? Pa bio sam odličan, skroz odličan u srednjoj. Aha. Samo sam, dalje, bilo samo prvi razred srednje škole mi je samo bio vrlo dobar, ja mislim, a sve ostalo je bilo odličan, skroz odličan. Gdje mi je falilo ono dve petice, ja mislim, ili tri, da budem skroz odličan, sve. I, ove, i u četvrtoj godini dobijem filozofiju, a do tad, znači od kad sam počeo judo da treniram, pa s Ćaletom div, završim to, da budem trener, da budem profesor, to sve on organizovao meni. I, ove, i dođe četvrta godina, ja dobijem filozofiju predmeti, meni se tu nešto svidi, s profesoricom tu pričam nešto, filozofiram, glupiram se, ano, mislim, razmišljam tu nešto dodatno, da. Otvorili mi se neki novi vidici, postalo mi interesantno i rekao, to je to, hoću to da učim. I ovaj, tako je bilo. Odeš na faksu i upišeš ono kao na budžet, to je to. I upao na budžet, da. Bio sam nešto u prvoj polovini, sam upao, lagano baš. Aha. Pa kako je si završio na kraju, tako je bilo? Ne, ovaj, išao sam nekih, to je trajalo nekih 5 dana. Taj je moj fakultet. ukupno oko 5 dana, sve ukupno kad se spoji. Pa je došao neki
tad sam baš skroz tu je na početku, odma ja već dolazim i ne dolazim, a i onda dođe taj štrajk. Aha. Taj štrajk kako kad protest, da. Protest, štrajk. I međutim oni su završili to, a ja posle mjesec dana se, možda je trajao nedjelju dana taj štrajk ili koliko je trajao, ja ne znam, ja posle mjesec dana kad sam se pojavio na fakultet, oni već svi uštosani, svi znaju gdje šta stoji, ja ne znam ni koje gdje učionica, ni gdje sam došao, ono uđem u fakultet, ono ko u ludnici, ono 1000 glasova se čuje, bežu odavde. I tako se mi batalio odmah i posvetio se samo judo. Aha, taj mi je došao pokojni Žuća iz Partizana i rekao mi je uzmi posveti se 3-4 godine, ujutro uveče pun gas, 2-3 sata ujutro, 2-3 sata uveče Trenizi. I da vidimo gde si, da vidimo šta si, da vidimo gde si i tek ko, posle toga da jurimo neki uspeh. Tako je bilo. I zategao sam bio dobro. Od njih si dobio stipendiju ili kako? Jeste, kad sam prelazio. Dobio sam stipendiju i stan. Ali su me pitali, hoću da pitaju da podelim se nekim stanom, ovo ono, i ja tu ubacim Božo Lezovića. Drugari što me ubacio na džud. Da. Pošto on nije upisao fakultet, on je sljedeće godine upisao fakultet. Aha. Znači on tu imao pravo. Je li on filozofski ili? Ne, on upisao za carin. Aha. Nešto za carinika, tako. I tu on dođe sa mnom i sad tih prvih mjesec dana dok sam ja kao studiram, on blade u krevetu, čačka telefon, razumeš, sad i zajebavam. I ja uzem batalio faksa, razumeš, ja blade s njim, on sljedeću godinu uzme i upiše faks. I evo, sad je završio, sad je baš upale. Završio je i, kako se to zove, imao je nešto dodatno, master, nema pojma, nešto, dobre stvari uradim, treba da nađe posao sad za to. Pa lepo, a jesi ostvario neki uspeh u Partizanu? Pa, jesam, mislim, imao sam i, pazi, ja sam od 2011. na državnom postolju na državnom prvenstvu. Znači, dva puta sam bio treći, evo, sad da, ovaj put. Da. I tamo negde 2014. 15. 16. sam isto bio, 16. tada kad sam prešao u 66 kg. Aha. Zato što sam skidao po 10-12 kg za, a u judo je to malo drugačije jer imamo mečeve. Na dan se meriš, ma, da. Ali ne samo to, nego imamo 10-15 mečeva godišnje, razumeš? I svaki put skini 10 kila i... Jeste, da, muka. Da, nije bilo lako. I ja pređem u 66 i to mi je bila prva godina da sam uzeo bronzu isto. Sve ostalo je bilo prvo i drugo. Svaka čast, da. I balkanska prvenstva. Još sam na evropskim kupovima uzimao zlata, srebra, bronze. A jesi za reprezentaciju nastupao? To je sve za, mislim, za reprezentaciju. Čim je van države, to je donekle za reprezentaciju, sem ovih memorialnih i jasno. Međunarodnih turnira što se ne važi nigde. Da. Jasno. A sad si u OJK? Jeste, u omladinski judo klub. To je bilo 2018. Ali Brašnjević isto, on je iz Partizana. Jeste, zajedno smo tamo bili. Pa mi smo u paru zajedno trenirali. Od tad kad mi je Žuća rekao da zategnem, tad je došao i Braški u Partizan iz Hrabrog srca. I onda smo mi zajedno tu, ujutru uveče, nismo se razdvajali. I međutim, kad je došao to 2018. Leichner se povukao tu sa pozicije, nestalo stipendija, vamo tamo, gdje snađe se na brzinu. Bio je tu jedan period zajedno. Jedno mjesec i pol dana. Aha. Nismo imali ni stan ni ništa. To je malo sad dublja priča. Ako hoćeš imamo vremena. Ne znam ja da li da pričam. Dobro. Bilo teško. I onda odem u OJK, oni me prihvate, sve je okej, okay, daj mi stipendiju. Ima tamo, oni mi klubski smeštaj, 3-4 prostorije po 2-3 sobe i za strance i za nas domaće. To je iza sale ono. Jeste, pored kancelarije. Da. Tu je, menjaju se ga i bilo je, pa navrta bude po 5-6-7 ljudi tamo, pa bude dve devojke, pa bude opet 5-6. Ali dobra je stvar, to treba iskoristiti. I kako si onda, mislim, s obzirom da si veoma stvarno uspešan džudista, i kako si ti dospeo na kraju u MMA? Pa još 2017. godine nešto tako kad je radio Conor sa Khabibom. Tu je prva varnica počela, znaš.
video sam njega, kolika bi bio, vidim tu isti ko ja, vidim sve radi isto, pa to bi mogo ja, tako sam se vožio i ovaj. I tu rekao, ne, judo, judo, šta se ja tu fantaziram i po 2-3 mjeseca sam ja tako gledao i analizirao i uzeo bataliju, rekao, šta se ja tu sad ložim, rekao, judo. I s vremena na vreme tu bacim pogled ovo, saznam kako živi ovaj, kako živi ovaj, mislim, prosječni neki MMA borci da su ono, nerealno kako zarađuju i kako žive, znaš. Da. A ovdje u judo jebi ga, mora budeš šampion sveta, šampion Evrope da bi, da bi živio kao što ovi na državnom i malo jače od državnog nivoa u MMA. MMA žive, aha. E, to je to, kad, da. Tako kad gledaš proporcionalno. Da. A u judo je sve još uvijek meni bilo pod znakom pitanja da li ću ja ostvariti tu penziju, da li ću izaći na ta evropska svjetska prvenstva da jurim i normu i sve. I ovaj, nisam taj od sebe dovodim u tu situaciju da ja ne znam da li ću ili neću. Ovdje znam šta uradim, uradio sam i to ide, tu, tek sam počeo, mislim ovdje s MMA. A u judo je bilo bi sve, ja i da sam ostao u judo i narednih 5 godina, svi mi govore, svi kažu da nisam trebao da idem da bi uspio da bi uspio u judo, da bi ostvario penziju, da bi ko zna šta bilo. Samo da sam nastavio, jer sad su mi tek najjače godine ove muške, znaš. Da. I ovaj, ali ovaj, tako, ali kad razmislim, bolje mi je što sam prešao, na MMA. Ne žališ? Ma, sad sam se će ono zaljubio u MMA. Ja čim sam počeo MMA treniram, kad sam tu video šta tu sve istraživanje, ovo, ono. Zanimljivo, sad odim na judo i sad radim učikom i kao, nije mi zanimljivo više, znaš. Jer sad sam tih 1000 puta sam radio jedan taj isti ulaz, na neki način sam ga doveo do nekog nivoa. Može bolje, svaka tehnika može bolje, ali imao i oni još mnogo da rade da bi me stigli. I ovi iz judo sveta. Tako da ću još jedno 5-6 godina da im prkosim na državno sigurno. Da, hoću sigurno. Pa kako si onda presekao? A presekao sam, pa to je bilo, pošto sam prvo tu i upoznao Milicu u OJK-u, ona je bila isto u tom smeštaju, ona je iz Kraljeva. Ona je isto džudista? Da, supruga tvoja. Isto džudiskinja, da. I tu smo se upoznali. Krenuo se družimo i tako preraslo u ovo sad. Da. I ovaj, i ona zatrudnjala kad je to bilo sad, ja ne znam koje godine, 2000, u najbosom. Zatrudnjala je? Zatrudnjala je. I kad sam saznao, tu je krenulo 3 dana slavlja. Odmah se slavilo 3 dana, bukvalno 3 dana. I ovaj, treći dan kad se završilo to sve, ja seo sam sa sobom, bukvalno sam se bio i razboleo. I sad ja tu, sad dete dolazi, a ja ovako nisam, planirao sam sa nekih 28, 29, 30 da pravim porodicu kad uspijem u judovu da odradim to što želim. Da. I sad me ovo ovako preseklo malo i sad ovako se evo pa šta ću, gde ću. A ovaj, ne planiram da prestanem da se bavim sportom, to ne znam ništa drugo da radim. Znam samo da treniram. Normalno, dobro. I ovaj, to je tvoj život. I tu onda uzem malo razmislio, obuko se tu popizdeo, nešto je još bio dodatno, pričam baš s Božom, Bože bio isto tu prisutan tad, tog dana. Ja se navukao i na trčanje, i trči tamo vamo, i pošto je to kod bogoslovija OJK, ja na Pančevački most i kako sam stigao na Pančevački most, tamo na sredinu. Inače volim da pretrčim Pančevački most i da se vratim kad skinem kile, znaš. Uzim malo izdaren se tamo, izvrištim, bete, usput zebanci, a meni je ovako lišo, skidam kile, razumeš, već 500-600 kila i onda tamo izvrištim se, malo vratim se. I a koliko imaš, znaš koliko imamo za tu kilometar ono? Pa ne znam. I ovaj, ali kad trčim dosta kad skidam kile. Pa zato što si u fizičkoj si spremio ono, to da, se vidi, da, to da, nema da, priče. Da. I ovaj, i stanem tu na sred mosta, bukvalno otprilike, i gledam reka, tamo vidi se onaj deo ovaj Lešće i tamo sve što se vidi, sve. I ovaj,
I rekao, ma da, prelazim na MMA 100%. A tu se ja lovim iz Boži, pričam isto to što sam te malo pre pričao, osrednja MMA borac, vrh sveta judo, ovo ono, i ja stanem i rekao, to je to. I ja, MMA Srbija, na Google, iskoči Ahile, Ahile, tup, tup, Icka, i on, ono, srećan, oduševljen, vamo tamo, super, to je bilo, otprilike jul, jun, jul. Znam da mi je rekao, od 1. augusta kreću trenici. I ovaj, međutim, ja sam tada imao negde 77-78 kila. Pa period pre toga sam imao 84. Uha. Da, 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 kad da, je krenula ona korona. Da, e, tad smo ušli u teretanu i nismo izlazili iz teretane. Na gruvu, da. 64, da, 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 da. Na ovu moju visinu, ja 163-164. To je stvarno. Jeste, da, da. I ovaj, i onda kad smo krenuli u judo, palo na 77-78, ja rekao Icku, kao koja će kategorija, ja rekao, pa radio bih 70, pošto imam 77-78 kila. Kaže on, taman idealno, imam u klubu Marka Bojkovića baš, pa taman idealan ste par. I ja tu kako sam se vratio, sad dodatno na treninge, palo mi kilaž na 74-75, i ja vidim 66 mi blizu, i ja tu je spustio, bio na 70, ne, onda sam, onda krenuo sam avgusta da treniram. U septembru sam imao prvi meč, amaterski, na Delta City. Aha. I to sam dve runde odmah udarac bacio, prva runda ovako, uppercut, double leg, srušio ga dole, udaro, druga runda, kroše, double leg, srušio ga dole. I pobedio. Posle mesec dana treniranja, da, ne znam, znaš kako je ono smiješno izgledalo, oni udarci, ono. Sramota mi je bilo da radim shadow tamo ispred onih klinaca od 15 godina, razumeš, biju, brad. Prvih 5-6 meseci, klinici 14-15 godina, Viktor, Steva, biju me, ono, dođe high kick, proleti, ja gledam odakle, nisam ni vidio nogu, nisam ni vidio ništa. I sad, dok sam ušao u štos i tamo negde novembra, mi ispadne rame. Opa. Padnem nešto, banem i ušao double leg i na zid, i kako sam pao na zid, u minus, a da, puf, i ruka mi skroz ispala. I ja dođe Icko, vrati je na mesto. I ja objavim taj snimak, pošto smo sa kamere. I javi mi se Steva iz Vinče, od 2%. Aha, aha. I kaže, mogu da ti pomognem, dođi ko mene. A on je isto džudista. Ima klub, judo klub Vinče. Aha, nisam znao da je džudista. Steva Jovanović i Jovica Jovanović. Otac i sin. Ne znaš. Nisam uopšte znao. Znam ga ovako sa Instagrama i to iz te priče, ali nisam uopšte znao da je... Judo klub Vinču, oni priži, da. I ovaj, ja došao kod njega i sad tu krenule hiperbarične komore i sad ishrana. Pored tome što s tom ishranom, ja sam se tamo negde 2015. 2016. sam zainteresovao, bio za tu ishranu, zapisivao u svesci sve neke detalje, šta koja žitarica sadrži, koje vitamine, minerale, to je sve tako zasebno zapisivao. I onda me pustilo posle nekih par meseca, 3-4 meseca, a Toma, trener iz Partizana, mi je rekao da sam tad bio najbolji, najbrži, najefikasniji. Ma, ali nisam ja to toliko, znaš, shvatao koliko sad shvatam. Aha. Mislim, uz Stevu sam se vratio i ja kod Steve i on krenuo sad, isto ovo, ista krema što mi je mazao rame, mazao mi je, izmazao me celog za ovih godinu i po dana, znači nema šta mi nije mazao. I ovaj, taj godinu i po dana trenira me MMA, tek godinu i 7-8 meseci. Da. I ta povreda ramena je trajala nekih 2 meseca, tako sve ukupno, tako nešto. I ti si za samo tih, eto koliko, godinu i po dana si osvojio Armagedon? Da, Armageddon. Prvo sam osvojio Vrbas. Vrbas. Znači, to Vrbas je bio 2-3 meseca posle povrede ramena. Uspio si da ga vratiš do te mere da možeš da ga osvojiš? Da, pa dobro, to je. Samo je bitno da ne boli. Aha. Može da se radi čim ne boli. I posle par meseci je krenuo Armageddon. I odmah je bilo sa Bolfanom četvrtfinale, pa Italijan, pa Bolfan final. I to se završilo prošle godine, sad je krenulo profi.
I tu je bio onaj tvoj salto sa ivice. To je bilo finale Armagedona. Pa rate, znači... Rekao, čekaj, moram nešto, rekao, obećao sam drugaru kad završim se. To sam obećao još na četvrt finale, kad je bilo tako nešto, tu se dopisivali. I rekao, kad osvojim Armagedon, onda ću. I kako se desilo, to je... Ono je skok, znači bio je nazad, ono, salto, znači sa ivice, oktagona, neverovatno nešto. Mislim, to sam vidio, to je, vajde, Michael Chandler, u UFC-u. I Gage i Michael Chandler su radili, ono je vratolomija, neverovatno. Yes. A ne, ja sam to sve vežbao kad sam bio klinac u Kikindi, sa baš tim drugarom s kojim sam se dopisivao. Išli smo ono po Kikindi i skakali sa nekih ograda, sa zidova, ovako pravili neke parkur. Da. I išli tamo vam. Bilo to zanimljivo doba, ali bilo i povredica. I onda sam batalio to, rekao, ali to mi je sad donelo dobro i u judo i u sve, jer sam postao kretniji. Orijentacija u prostoru u toku letenja mi se poboljšala. Da. Dobro, i za judo je potrebno stvarno ono kada... Jeste, kad te ponese, da samo da se prerotiram. Jeste. I tu sam doktor za to, pamte me po tome. Jeste, a i ovako si postao stvarno miljenik publike i Armagedon kad si uzeo, stvarno su te prihvatili ljudi, baš onako na prijatan način, jer ti sve što si uradio je bilo onako baš, pa malo i vidi se srce. Vidi ljudi ko sam, kakav sam i... I tu kasnije kad me upoznaju, kad propričaju sa mnom koju reč, pa me upozna ovaj Kez, ovo zadanje. I razumeš, i onda samo pozitivni utisci ostaje. A jesi stigao možda da gledaš sad ovaj FNC 5, neki drugi mečeve? Ja sam pomalo, nego sam, na primjer, gledao sam otprilike sve, samo nisam gledao za pojas, u mojoj kategoriji, jer smo otišli čim je završio Bojković. Čim je završio Bojković, otišao smo u bolnicu da snimim. Da ti snimi i stavi gips, da. A šta si uspod vidiš? Bojkovića, Bosančića, tako? Bosančića, Bukovića, to smo gledali sve preko telefona. Prvi meč smo propustili, onog Frana. A jel možeš da mi tu, recimo, izanaliziraš? Ajde da krenemo Marka Bojkovića, kolega ti je iz Ahileja, pa ajmo njegovu prvu borbu, pa ćemo da vidimo dalje. Da izanaliziram? Pa, prebio ga. Isprebio ga. Svi što je onaj dečko što je popio koje je ono drce. Svi pričaju šta ovaj trpi, ali kako ovaj bije. Da, kako ovaj bije, znači ono je neverovatno. Jeste, ono je, produmuje sve. I kolena, i laktove, i levi i desni gard, zadnje udarce, kaj kikove, znači ono. Stvarno je ovaj izdržao sve i svašta. I još se kasnije ono dere, oće Ivaš, svi da... Ono je neverovatno. Ono je stvarno... Govorim, pusi, gimbor. Ne znam kako mu je sutra dan bilo, ali vidi ono što je on... Kaže, Itko, tako, ako će tako da se bije, karijera mu neće dugo trajati. Da, pa realno. Ali baš ga je izdominirao skroz. Da. To je što za taj meč, to mogu samo da kažem. A jesi gledao, bilo je oko Bukvićevog, je li tako? Sa Smajlijem je bila polemika, da li je to jednoglasna odluka, da li je šta je, po mom mišljenju to nije jednoglasna odluka, mislim da ili je to nerešeno ili je možda čak i Bukvić pobedio. Kako si vidio ti taj meč? Da, pa na šta je to jedino diskutabilno, to što je bio dva puta potrešen Bukvić, na početku i na kraju. Sve ovo ostalo je bilo njegovo. Da. I kontrola, i udarci, mislim, razmenjivali su, ali taj... Ti momenti su ostali urezani u glavi kako je on bio potrešen, izgubljen je bio od tog na početku. I ono na kraju kad je uletao double, kad je dobio... Da. To su dve najgore scene koje su vjerojatno i presudile taj meč. A si gledao možda Truščeka i Jankilu? Nisam ni taj. To je bio posle Bojkovića. Dobro, gledao sam Patrika Čelića koji su bili... Čelić, da. Kako ti se to čuo? Dobar meč bio, dobro peglanje. To je izgleda, Patrik je baš prilično sazreo. Jeste, nego me iznenadio ovaj Italijan. Mislio sam da će ga Patrik lakše, ali dobra pegla bila baš. A i Patrik isto napredovao je, vidi se. Nego treba kondiciju da popravi. Da. Malo je tu... Pa može zbog te težine koju je dobio, pa mu je to... Moguće da se kiseonik više potroši na veću masu. Moguće da je to. Ali treba svakako da poradi na tome, ja mislim.
Dobro, i tu je bio Bosančić, još on je odradio. Jeste, jeste. On je dobio novog protivnika, tu bio nešto par dana pred meča. Jeste, da, i njegov beše polomio nogu. Povredio se, jeste, jeste. Kaže, ko još lomi nogu? Pa realno, četiri dana, znaš, ono, trebalo bi da se spusti intenzitet, da ti treninzi ne budu... Skidaš kile, jogging. Polominu, šta je uradio čovjek, ono, znaš. Ali ajde, da ne ulazimo u to, da li istina ili nije. U svakom slučaju, dobe drugog protivnika i taj protivnik je prošao kako je i prošao. A ovako, tu smo malo sad pomenuli tu ishranu i tako dalje. Ti si jedan od sportista koji je vegetarijanac. Ako sam dobro shvatio malo pre kad smo pričali. I nisi, ranije si bio normalno si ishranu, normalno, mislim, podnosimo navod da si jeo da meso. Da kažemo, jeo svašta, da. Ali ne, gde si misli sad posle meča uzmem, razumeš? Da povratiš ipak malo. Ne, da povratim, nego ne. Da želju svoju... Da što volim, mislim, aha, lepo mi je da zagrizem ćevap, ono, da krene onako, da, razumeš? Da. Ali sam i shvatio zašto ne i da mi je bolje bez, mislim, brži. A kako se, sad ti, eto, imaš taj način vegetarijanske ishrane, hraniš se tako, koje su ti, ako možeš da napraviš razlike, ja sam gledao onaj Game Changer, onaj dokumentar. Razlika je, odmah osetim razliku čim... Ovako sad, hranim se normalno, zdravo i uzmem jedan dan sebe iskreno pojedem nešto jer jednostavno ono, otišli smo na negde ili nije bilo ništa ili jednostavno ono, odlučio sam sa Milicom da pojedemo nešto, da, nešto za promenu i naredna dva dana ja osjetim da sam teži sam sebi, da sam usporeniji, da kao da i krv drugačije struji, bukvalno. Aha. Pa, ali ti onda, ako se tako na taj način hraniš, ti sad nemaš neki problem sa skidanjem kila i nešto? Pa i nemam inače. Mislim, sad meni kilaža varira od 69 do 72. Aha, posle treninga, da, posle jela, da, ujutru, da, uveče, otprilike. A kategorija mi 66 i 300. Mm-hmm. Ja to mogu da skinem u roku od 5, 6, 7, 10 sati, mm-hmm, recimo. Jasno, ali uzmem, ja raspodelim ga na 2-3 dana zadnje. Pa je ti to zbog načina ishrane? Pa nije to. Meni je zbog načina ishrane pala sa, ono što smo bili pričali, da, pala sa 74,5 na 69,70. Znači, od kad sam ubacio tu ishranu, pala je još za dodatno 4-5 kila. Jasno. Sa 84 sam spustio na ovu kilažu. Da. To je ozbiljna priča. Jer ja, dosta se te polemike vodi između ljudi, da li sportisti, naravno u onom Game Changeru je isto bilo da su gladijatori se hranili kao vegetarijanci ili su jeli meso i tako, i to je čitava polemika. Da. Jedni su za, naravno, da treba protein iz mesa uzimati, drugi su za da ne mora, da može sve veganski. Čak tamo pokazuju onog strongmana, je postavio neki rekord i one žene što voze bicikle i tako dalje. Ja ne znam, kako je tvoje mišljenje o tom? Pa znaš kako to meni se treba objasniti, sad ne mogu tačno da se sjetim reči, ali... Sve te biljke i žitarice, mislim biljke, ajde. To je osnovni, prvi nivo prehrane. Drugi nivo prehrane su životinje koje se hrane od tih biljaka. Da. Mi bukvalno da uzimamo drugu ruku ishrane. Nutritinata tih, da. Znači, onaj protein koji su te životinje sklopile. Aha. Kao svoj. Aha. Svi. I onda, ne znam, tu ima i treći nivo su valjda lešinari koji jedu, ne znam, ima tu neki nivo. Uglavnom, zašto bi jeli drugu ruku kad možemo prvu? Da. A sklapamo, a imaš i ovo isto neke životinje jake, velike koje jedu samo biljke i tako neke stvari. A i ovo osetim na sebi, znaš kako sam brži fokus mi je. Znaš, reagujem brže, što kaže Steva, reaktivnost. Jasno. To je na višem nivou, da, brzina, snaga. Znaš, ne gasim se, ne kiseli mi se mišići. Kad jedem loše, kad sam se hranio loše. I sad ovako, posle meča, ja sam bio sad nedelju dana isto jeo mesa. Ukiseli mi se mišići, dođe do mlečne kiseline, ba. Kad sam na ovoj ishrani, nema tog zamora, mogu da radim do sutra, jednostavno, samo ne umaram se.
Jasno, jasno, jasno. A reci mi, jel ti to sam proučavaš pa sklapaš ili ja ti isto pomožeš? Ja isto proučavam, ali mi je Steva pustio, kad god me nešto interesuje, pitam Stevu, daj mi knjige koje da čitam, šta da još tu gledam, da analiziram, da pa uglavnom sve vodim, zapisujem u notes na telefonu. Tako sam i judo isto. I borce zapisivao šta su im specijalke, kako da ih rešim. I znači oni note što imam ovdje, to vredi. Da, mora da bude, ako čovjek hoće ozbiljno da se bavi, da, to je tako, mora da bude. I za ishranu isto, sve imam, sve što me interesovalo, sve sam uzeo, zapisao, da ako zaboravim u nekom trenutku, da mogu da se prisjetim. Jasno. A vidim i na Instagramu to stavljaš, koristiš vrlo često hiperbarične komore. Jel ti to pomaže kao oporavak ili? Pomaže kao oporavak, a pomaže i za spremu i za izdržljivost i za bukvalno sve. I za, pazi, ta hiperbarična komora i leči i bolesti razne, da. I svašta nešto. To je interesantno, recimo, zato što ja gledam ove UFC borci i sad oni imaju timove, ovi bolji naravno, ne ovi lošiji, oni imaju timove koji ih spremaju i to je čitav sistem, to je čitava nauka na koji način se oni pripremaju, kako se oporavljaju od treninga, njihova ishrana i tako dalje. To je bukvalno sve isplanirano do tih nekih najsitnijih detalja, pa i oni koriste komore, koriste hladne kupke sa ledom. Da, to je isto lediranje, tu isto tušim, a Wim Hof i te... Wim Hof, jesu. To je to. Tuširanje isto, ja 15 dana pred meč miksujem vruća, hladna. 5 dana pred meč završavam sa hladnom, a 3 dana do meča samo hladno. I bukvalno, znači dok se ne zatreseš i dok te ne zaboli, pa opet 5 serija dok te ne zaboli sve. I kakav je efekat? Pa efekat je taj da ti taj svoj nervni sistem ne uspavaš, nego ga razbudiš. A drugo je da si ti u to vruće, džakuzi, ovo ono, to te uspava, to ti je ono relax, znaš. A da. Meni treba da budem tu. Da. Jasno. I sad reci mi, s obzirom, ko ti dali uopšte bre nadimak Dagestanac? Dagestanac, Mari. Bojković? Mari, da. Kad je bio, on radio polufinale Armagedona, tek kad sam se i ja pojavio, a on je tad radio polufinale i finale, tako nešto je bilo. Ne, on je radio 4 finale tad kad sam se pojavio, ali smo, taj nadimak, kad je radio polufinale sa ovim Mili Dragovićem. Aha. I kao došao Dagestanac iz Rusije, da vežbamo rušenje i grappling dole, da se spremim za Mili Dragovića, i tu je krenula ta buva. I sad si Dagestanac. Sad sam Dagestanac, da. A u UFC-u Dagestanci, boga mi, vladaju. Kidaju se, da. Jel imaš nekog možda koji ti je uzor? Pomenuo si Habiba. Pa, Habib Islam, ludak Kamzat Čimajev. Čimajev. On stvarno nije normalno. I sad Čimajev ima meč sa Brnsom, tako? Jest. Šta misliš, kako ti? Pazi, Brns je ozbiljna priča. Mislim da, ne znam, odraće ga ovi. Misliš? Da, i to ono isto prva runda nešto, ono svi će u čudu da bude tako. Jer Brns zna da grepla, on je cijeli pojasnjeni si brazilski džiu-džitsu. Ma da, ali ne znam. Ja jedva čekam da vidite reći, jer ali, oni ga baš hajpuju Čimajeva kao neku, ne znam, ono čudovište. Ali nije bez razloga, jebi ga. Da. 4 meča je imao sad u UFC-u i samo jedan udarac je primio, tako nešto. Da. A to je fascinantno i kod mene isto se tako nešto dešava. Ja sam evo amaterske, poluprofesionalne, profesionalne borbe imao, koliko imao sam, 9 borbi. Slabo sam udaraca ja primio, usta mi je pukla malo. Desetak udaraca ukupno ako sam primio za sve meče. Da. I to ništa posebno. Jasno, da. Da su me zakačili malo ono. Misliš da je to zbog tog stila? Ubeđen sam da je to zbog tog stila. Zato što oni misle da ću ja non stop rušenje, kao što sam i radio pre. I onda oni ne razmišljaju da me tuku, nego razmišljaju da se brane. Da. I sad tu se meni otvaraju mogućnosti da ja njih i bijem, dok oni misle da ću da ih rušim. Da. Tako da će sad bude... A kad stane gore ti ih rušiš? A kad se pobijemo, onda ih rušim. Da, baš to.
Aj si probao nekad one dagestanske lisice? Radimo to, Ičko forsira to da vežbamo često, da. To je baš ono tehnika koja je stvarno kad izvršao, mislim, Habib je dokaz toga, brate, ono je čao, zaključaj, doviđenje. Jeste. Uhvatio sam bio i Bolfana bio u, ne znam da je bilo polufinale ili finale ili četvrtfinale. Bio sam prvo leve pa desne. Aha. Aha, ali ćeš gledati još neki meč možda sad osim Čimajeva, tu je onaj Petar Jan i Sterling, jeste. Taj mene meč interesuje zato što njih dvojica se... Ali prebio ga je, pa mislim jeste, ali vidiš ovaj Sterling izbegava, a i prebio ga je Petar prošli put, jeste. I dobio ga je u svim rundama i to. Jedino je to što ga je udario kolenom dok je ovaj klečao. Da, to ne znam da li je to bio refleks ili šta je to bilo. Trener mu je viknuo koleno. Da ga udari kolenom. I ovaj, odmah, bum. Ali treba je sačekama. Da. To je ko meni Ičko, šta je to bilo. Sa Vojom Simičićem kad sam radio Vrbas. Da. I nešto je ostalo 10-15 sekundi do kraja. Ičko se dere. Šta je rekao? Da, ruši noge, double leg. Ali to je u fazonu da to uradim, a on kako viknu double leg, ja tako skoče. Kao da stisao X kontrolu na joystick, ja skoče, on promaže da skroz, razumiješ. To je interesantno, da ga čuješ on kako, ja sam slušao... Samo čujem Icka, da. Ništa drugo ne čuje. Čuo sam kako Bojkovića motiviše, ono, govori mu kao, ne znam, da pokaže mi da je tvog. A koji, pretpostavljam da nije isto, kako tebe motiviš? Isto, ali to je on. Aha. Tako on postupa s nama i dobro radi. Da. Da. I samo njega čuješ i radiš. Ne čujem ništa drugo, da. Da. Ništa drugo, ne čujem. Ni tuđeg trenera, da, iskusija ovako skoči. Da. I to sad moglo da se vidi sa ovim Šveđaninom. Sa strane čuje se Icko, sve što je govorio, u tim momentima sam ja radio. Da, kao da je igrao na džojstiku sa mnom i sve. Kada ga pominjamo sad već, ima neke, recimo, zamerke, ajde, sad možda nije prava reč zamerke, ali na čemu radite još da ti ispravi, popravi, poboljša? Da, pa radimo na tome da kad srušim, da ne idem na završnicu, da ne idem da muljam na završnicu kao jiu-jitsu, kao grappling, nego da idem da ga bijem. Znači kad ga srušim, da idem da ga udaram, makar i ustav. Jasno. Da, pa i ako ustane, nema veze, nastavimo na ruke. Nego ja još nisam imao to samopouzdanje da se pobijem. Jer vidim da me peglaju klinci od 15 godina u treningu i sad idem da na meču da se bijem. Pa neću. idem na siguricu. Normalno. I sad gledamo, sad polako sve to se menja i možemo da pravimo drugačije taktike i sve. Da, jeste sad je... Uglavnom, kad ga srušim, da ne idem na završnicu, nego da ga bijem, pa završnica ako dođe, došla je. Jasno. I stojka, a na stojci radimo. Da. Stojka ide. A koga si beše završio? Bolfana si završio? Bolfana sam ugušio, jeste. Da, ono je bilo, pri tomu nisi ni stavio, ni noge nisi stavio. Da, ali upala mi cijelo. Da, u kotu si ga, ono je kraj priče bio, gotovo. Nego nikako Kimuru, da Kimura mi je omiljena. I imao sam protiv jedno 4-5 protivnika, sad tu što sam imao Kimuru i izvlačim i nisam još uspio da završim. Morat ću na sljedeći meč. Pa tamo već kad smo kod planova, ako planiraš Kimuru, šta su ti dalje planovi? Dalje, pa FNC 6, najverovatnije. Dobro. Samo da prođe ruka, da, mislim, Icko će da odluči, ali ja mislim da će biti to. On je rekao da je to teško, da što je mali period da za oporavak, ali mislim da će to da prođe. Steva kaže da će prođe još jedno, dve i po nedelje i već može polako da krene da se... Da, jer mislim si... Ne i sve snage da udaram, nego da krene. Kad je nabijaš, da, boleće ono, da. Da. To, tako da mislim da će FNC 6 i vidjet ćemo s kim će vremen. Ne znam se još. Aha, ne znaš još u protivniku. Ne znam se ništa još, da. Samo a do kraja godine? Do kraja godine će biti još jedno 3-4 meča, sigurno. 3-4 meča, ali imaš nekog zacrtanog ili kao dajte... Ne. Sve ću da i bijem. Daj koga daš. Tako da, to je pravi stav. Inače, ne znam da li znaš, to nam je Marko Bojković otkrio kad je bio ovde, da si ti krivac zašto je on kupio Zeca, a da nije znao.
Kao ispričuje da ste imali neki dobar sparing. Pa peglamo se dobro, znaš, da. baš se bijemo. I a kaže taj, on, ja najbolje znam kakav Jurakić ima udarac. Jeste, ja s njim jedino i s njim i s Duletom i sa Đurđevim. Dobro, Đurđeva malo još moram da štedim, aha, ali ne mogu baš i sve snage. Volim da ga predstavim za to. Ali sa njim i s Duletom otprilike mogu jedino da zategnem onako i sve snage, da ne razmišljam da sad, nego da možemo da se bijemo. Du, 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 du. Ne bijemo se uvek i sve snage, ali kad krene jedan jako, krene drugi, pa i to, i onda proradi adrenalin, kad da, krenemo se rokamo, ja to najviše volim. Jasne. A tad se i najviše i uči, ja mislim, i ja najviše zapamtim neke situacije, prolaze, šta sam sve to izveo. Ali treba sve raditi, treba i polako i jako. Čekaj, Đurđev je sad, izvini što se te prekinuo, on je beše sad u co-main eventu, je li tako, u Ligi MMA jeste, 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 dobio. To mu je bio prvi profesionalni meč, jeste, jeste. Jest. Odličan je. Sa Bugarinom, ali. Bugarin je dobar, isto. Bugarin je odličan, isto, ali ovaj ga je završio na... Jeste, izmaltretirao ga, isto. Svi oni, kec, zadnji lakat, to kao ga je pogodio, bio ruku. Odličan, odličan. Baš je proradio. Mada mu je Icko rekao, nemoj da navlačiš ljude na sebe, on ga je ipak to uradio, ali mislim... Za to dobija kritike često, ali to može da bude dobro i bude s vremenom, ali doći će neko, razvalit će mu glavu, ono. Da. Ako se digne. To gritko kritiko je stalno, neću ja sad... Pa dobro, ispravit će, da. Mora da ispravit će. Da. Dobro, Denise, hvala ti što si bio. Bila mi je ovo velika čast. Ja sinu kad budem pokazao ovaj snimak ima da poludi. Pozdravi ga, pozdravit ću ga. A vi... pratite Bombarder, podcast Bombarder, dole imate Instagram, zapratite nas i vidimo se sljedećom prilikom. Prijetno.